Pa dobro, očekuje nas napredak iz Kruševca, jedna ozbiljna ekipa sa kojom smo ovdje igrali nerešeno, Zvezda je izgubila tamo, znači moramo biti veoma oprezni, posle evropske utakmice sve su teške, još više, pred derbi također, tako da ne možemo da mislimo, znači, ni na prošlu utakmicu što je prošla, niti da mislimo na Zvezdu i da se fokusiramo na napredak koji je veoma ozbiljna ekipa i očekuje nas težak zadatak u Kruševcu, a moramo da pobedimo jer želimo da zadržimo, da ne dozvolimo Zvezdi da odmakne i da u derbi uđemo sa makar sa bodovnom razlikom koja je sada. Pa dobro, vidjet ćemo danas. Juče smo imali, Everton je imao udarac u koleno, tako da nije mogao da trenira. Nema Miletić centar half također. Toške je osjećao bol u listu, tako da također nije trenirao juče. Vidjet ćemo danas situaciju, da li se popravila nešto. Kažem, ali koga nema, bez njega se može i mora, i Partizan mora dalje, mora da pobeđuje, mora da igra dobro i kažem, ako uđe u ekipu, znači sa garancijama nasleđuje ove igrače, tako da ne brinem za da li će Partizan igrati dobro ili ne, ili da li će biti oslabljen ili ne. Svi imaju nivo za Partizan, tako da verujem u moje igrače i verujem da će pristup biti vrhunski, jer nam zaista trebaju 3 boda i da ne dozvolimo Zvezdi da odmakne. Jedna odlična ekipa, imaju iskusnog trenera na klupi, ekipa koja zaista ima vrhunsku kontru, dobro brani, sposobna ekipa i zaista, kažem, ima odlične igrače, dobro igraju, dobro su komponovani, tako da zaista, kažem, neće nam biti lako, ali mi moramo da idemo tamo na pobedu i to ćemo od prvog minuta i učiniti. Pa dobro, zaista, kažem, Suma je odigrao jednu dobru partiju u Kijevu i to nas raduje sve, da vratimo Sumu, da sa njegovim kvalitetom dobijemo taj plus koji nam treba u ekipi i svi očekujemo od Sume mnogo i tako da sigurno da bi to bila jedna lepa vest da Suma u kontinuitetu odigra nekoliko dobrih utakmica što ostaje do kraja. Znači. Pa pretpostavljam da će oni tako igrati jer imaju takav profil igrača koji se karakteriše po, imaju brze igrače sposobne u špicu napada koji odlično izlaze u kontranapade, tako sigurno da će koristiti svoje dobre strane, akumulirati veliki broj igrača ispred svog gola i na brze kontre pokušavati da nas ugroze. Jesam, ne menja tu puno stvar. Tri ili četiri nazad ekipa je asimilirala te koncepte defanzivne, ofanzivne, tako da u suštini tu nema nekih većih problema. Globalno mi jedina utakmica koju smo igrali sa tim defanzivnim konceptom sa 3 centar halfa je protiv Voždovca. Ostale smo igrali sa 4 nazad, a sa 3 kada napadamo, sa 3 centar halfa kada napadamo, što nam daje neku sigurnost, bolji izlazak od nazad i daje nam tu pauzu koja nam je potrebna da bolje držimo loptu i da imamo bolju cirkulaciju lopte. Pa mislim da neće, jer zaista kažem, vi kada pogledate utakmicu, vidite jedan rezultat 4-1 i mislite da je to bila jedna velika nesreća, ali zaista kažem, fudbalski, igrački, to nije bila neka velika nesreća, već jednostavno po igri mi smo bili egal protivnik i u posedu i u šansama i u mnogo čemu, ali kažem, golovi su ti što odlučuju utakmicu i mi smo u tom kontekstu nismo bili agresivni, nismo bili dovoljno koncentrisani u toj zadnjoj liniji gde se odlučuju utakmice, znači u 16 tercima,
i nismo bili dovoljno dobri i tu moramo da popravimo. Znači, ovo ostalo igra u polju je bila ok, nema tu neke previše žaljenja, jer izgubili ste utakmicu koju u suštini možete da izgubite, jer mi smo se već bili plasirali, tako da, taj poraz ne boli toliko. Pa sigurno da se plašimo i sigurno da to uvek je na štetu ide ekipe koja mora da pobedi, koja traži, ide da igra, da traži pobedu, i mislim da sigurno da će nam to biti veliki neprijatelj takođe. 156. večiti derbi. Već od danas možete kupiti svoje karte za večiti derbi na blagajnama stadiona Partizan od 10 časova, dok navijači Zvezde to mogu učiniti od ponedeljka na stadionu Rajko Mitić. Kada govorimo o cenama, 700 dinara za jug, 1000 dinara istok i zapad bokovi, 1500 dinara istok i zapad centar. Da li kolege ima još pitanja za gospodina Đukića? Pa zaista je jedno teško gostovanje, znači, jer videli smo i ovde da je Kruševac, da je Napredak jedna odlična ekipa, dobro rađena sa iskusnim trenerom, tako da zaista ih poštujemo mnogo i znamo da će nam biti teško. Tamo je pala i Zvezda, znači zaista nas očekuje jedan težak zadatak i moramo biti veoma koncentrisani. Znamo da moramo da napadamo, a igramo protiv ekipe koja ima odličnu kontranapad. Znači, moramo da budemo veoma obazrivi u igri iza lopte, znači da ne dozvolimo da nam protivnik izađe u te brze kontranapade, i zaista kažem, treba biti veoma koncentrisan i pripremljen za ovu utakmicu. Pa voleo bih prvo da nam ne odnese ništa, znači, a onda da nam donese 3 boda, i onda ostalo ćemo mi sami posle raditi na tome. Pa dobro, pouke su da zaista nema malih utakmica, da su oni zaista jedna ozbiljna ekipa i da u ovoj ligi, ukoliko nisi koncentrisan 100%, ukoliko nisi fokusiran, zaista kažem, ima mnogo ekipa koje mogu da te pobede i da te iznenade, i zaista kažem, Kruševac je jedna od tih mesta gde morate ići maksimalno koncentrisani i maksimalno pripremljeni. Zaista jedan odličan igrač, zaista imao sam ga u svojim redovima ovde kada sam bio trener u prvom mandatu, i radi se o vrhunskom profesionalcu, odličnom igraču, i drago mi je da svojim odličnim igrama doprinosi, doprineo je da se Napredak stabilizuje i da odradi jednu dobru sezonu. Pa dobro, sve što bi doprinelo poboljšanju srpskog fudbala, mislim da je dobro došlo, i sigurno da VAR sistem, znači gde ne bi mogla, gde bi uvela se ta video, gde bi preko videa mogli da vidimo čistije te situacije, sigurno da bi to olakšalo sudijama posao i da ne bi moglo doći do nekih golova koji nisu golovi, ili takve situacije bi bile izbegnute, sigurno da podržavam.